Milica, tvoja slika je na bilbordu. Kaži mi koje je bilo tvoje prvo raspoloženje i utisak kada si videla bilbord. Pa, pre svega ovo, htjela bih da se zahvalim onima što su sve ovo organizovali razgovor i ko se uopšte sjetio toga da smo mi zasluži toga da budemo na bilbordu. Prva reakcija mi zapravo bila malo čudna, zato što ono, potrebno mi je nekoliko sekundi da se zapravo sjetim da sam to ja. A kad to dođe, zapravo sam baš ponosna na sebe. Koliko je bilo teško popeti se na bilbord? Pa istina, bilo je i teško i lako, lako zato što ja ovako generalno volim da učim, a teško zato što treba baš dosta i da se uči. I ono, gotovo svaki dan u toku školske godine treba da se radi. A kaži mi kako su reagovali roditelji i prijatelji kada su te videli? Pa, svi su ono baš ponosni na mene i dosta sam čestitki dobila u vezi toga. Kako si gradila sebe kroz školovanje i da li si imala neki svoj poseban način rada? Pa, na neki način da. Dosta sam slušala na časovima, išla sam na razne dodatne nastave, bila sam na dosta predmećenja i kod kuće sam isto dosta radila sa svojim ocem pogotovo i isto sam također imala neku tu posebnu literaturu iz koje sam radila. Da li su postojali neki predmeti koje si posebno voljela? Pa, volim sve one predmete na koje sam išla na takmičenje, uglavnom te prirodne nauke i geografija, ako se to računa. A, najviše mislim da bi, ono, rekao bih biologija i hemija. Postoji jedna latinska izreka koja glasi ne učimo za školu, već za život. Sugestivno pitam da li je to možda bio i tvoj moto? Pa, jesu, zato što bilo šta da radimo dalje u životu, sigurno će da nam zatreba i sigurno će da nam ulakše to što već znamo. Nalaziš se na jednoj životnoj prekretnici, kaži mi kako si je savladala. Pa, jeste bilo malo teže, pogotovo da budeš najbolji, ali zapravo jedno čekam da nastavim dalje. Na koju stranu krećeš dalje? Pa sad sam upisala tehničku školu, a u budućnosti planiram da se bavim sami i da se bavim bioinformatikom, zato što to spaja i programiranje i biologiju, jednostavno dve stvari koje jako volim. Kaži mi nešto o sebi van škole, šta voliš da radiš, čitaš, imaš li neki hobi? Pa, uglavnom vreme provodim sama i većinu slobodnog vremena provodim na kompjuteru, zapravo to mi je ono, otprilike poslednjih pola godine, ono, glavno. I uglavnom se bavim, ono, time što je vezano za kompjutere. I za kraj mi kaži neki tvoj savjet, poruku ili želju koju imaš da poručiš drugima. Pa, što bih htjela da poručim drugima jeste da ne treba drugi da vas usmeravaju i jednostavno da budete svoji i da, ono, ako drugi misle da se čuje, da to zapravo nije tačno. Jednostavno volite to što volite i tako i treba.